Evo. Ops. Jel može ovako? A, da, na meni to sve nešto bez veze, ko dječji rođendan. Nismo imali vremena, ti nešto onda promijeni. Ovo sve od pića što imam. Možeš ti malo sudjelovati, a ne samo dirigirati, to onako probaj za promjenu. Dobro, brate, mili, pita, mogla si mi reći, nabavila bi ja svega ukusnije. Jel? A šta bi ti tamo nabavila? Pa, ono, ove balone i slamčice za odrasle. Pa koju bocu žestokog. E, što ti se smiješ? Ma ne smije se tebi, nego Almi. Zbog čega, ako smijem znati? Jo, Bože, simpatično mi je to kako sve mu vidiš krivično djelo. A je, brate, mil, stvarno. Bože, drago, koja stiče istunka. Ali dobro, ajde. Mogla bi nam malo sad bar progledat kroz prste, pošto je djevojačka, a? Naravno da ne. E, evo i malo meze. Bravo, šta si ti toga toliko donio? Pa, ne možete pit na prazan želac, vidi. Ja. Pa šta je ovo? Iznenađenje! Ma joj, pa niste trebale! E, to zahvali kumi. I tadi, sve ti je to bila njegova ideja, ja sam samo slušala naredbe. Ma joj, luđace moj! Ajde, pa ne udaješ se svaki dan, sunce moje. Da, da. Dobro. Pa niste trebali, stvarno ste me iznenadili, evo, hvala vam. E, dobro, ništa, ja sad odo. Di ćeš ti, pa daj, ostane još malo. Ma što ću vam ja, samo vi uživajte, ajde. Nemojte mi samo zaspat prije ponoći. Tek onda dolazi iznenađenje. Koje, daj, reci. Da ti ne bi rekao, onda nije iznenađenje. Ej, pazite kako vadite stvari iz frižidera, unutra je bomba. Čokoladna, lijepa. On je tortu donio, aj. Mi bi sada mogli nazdraviti, jel tako? Ajde, bez mene, preskočite, ja ne mogu. Ajde, bogat, neće bebi ništa biti od jednog pića, aj. Za trudnicu je jedno previše. Je. E, on je opet. Okej, onda ćemo mi duplo, jel tako? Nešta, ajde. Ako mogu muški, možemo i mi. Sipaj. Kuma moja, hvala ti. Joj. O, sad ozbiljno. Ja Antišu znam od kad je bio jako mali. E, pa da, super. Samo što ste u međuvremenu malo porasti. Džubre je jedno prokleto. Antiš je naraslo nešto što vama nije. I to nije nos. Ma da, da, vjerujem. Vjerujem ti. Samo svi smo mi to čuli, ali niko od nas to nije vidio. E, sad švijetno. Ne, neće, ne želi, ne želi, nemoj! Evo, ej, a se sjećate kad se ova djeca prebila pa na internet stavila? Pa ja sve to pokazujem. Vidio te, jedan te djece bilo barem 17. Tako je, bilo je to nepravedno i neravnopravno. A je, da znaš da je. Znam. Jo, ko s Medom. A joj, pomalo sam to zaboravio. Ubio te Medo, onaj, Meho. A to ni istan, bogat, ja sam ubio njega. Ili je Gordon, aj priznaj, ko je? A je, mamca ubila Medu, Mehu. Da Antu ovo ne ubije. Doro, kako je ovo zdravca? Šta? Aj, šta fali, šalimo se. Doro, možete nešto normalno reći. Da, evo, upravo se, Antiša, oprosti. Evo, ide nešto normalno, imaš ti? Evo, normalno. Ajde. Antiša, ti si dobar ko... O, čemu je dobar? Dobar. Vatrogasac. Dobar si, vatrogasac. Bravo, vatrogasac. Bravo, vatrogasac. Bravo, vatrogasac. Bravo, bravo. E, ono kad ste išli na Ljubanovoj, kad je dobio alergiju. ili onaj put kad sam mu spao s malom iz Karlobaga. Karlo, mamci moj, glavu ću ti očerati! Dođi, mamu, gledaj! Dođi, mamu! Ajde, nemoj ga! Ti živio. Ajde, živio. E, da je meni neko rekao prije pola godine da će se ja udat, ne bi mu vjerovala. Čekaj, ali stvarno, tebi Ante nikad nije bio napet. Da, pa ni ona ti. A Bože, dragi, to je bilo u osnovnoj školi, jedno. Pa dobro, ajde, bio mi onako simpatičan, ali više ko glupi Ante. Evo, vidiš kako je život čudan i sad se stvarno volite. Pa ono, volimo. E, pa to ko moj Jure i ja. Da, ali Jure tebi uvijek bio napet. Pa jel, nisam baš mislila da se udat za njega. Prije sam mislila da ćete ti i Kreš. A ona i Marko? Dobro, o Marku nećemo razgovarati, on je otišao iz Lokvice. A dobro, ti je žao malo, a? Pa ono, malo da.
Čeka, Alma, a ti to s tobom i Krešom je sad skroz gotovo ili? Stvarno ne bih sad o tome. El ga voliš još? A napast, jel ti rekla šta? Da neće pričat o tome? A dobro, Bože, dragi, pitam, žao mi ako ga voli da nisi skupa. A neka nije samo dovoljno voljeti nekoga. Aj, molim te, nemoj meni te glupe priče prodavat. Lik trza na tebe, ženska glava, ako ti se sviđa, kren više i prestan filozofirat. A šta je s tobom, a? Pa ona ti je sljedeća. Dobro, ajde, nije baš tako. Ma daj, ajde, nisam u toku, šta je? Ček, vi ne znate. Ne. Božo se zbog nje raspopio. Stvarno? Mada, pa čestitam, bravo, svaka čast. Dobro, mislim, nije to još skroz gotovo. Ma dobro, to sa samostanom ne znači ništa. Šta sa samostanom? Mora biti u samostanu da razmisli o svojoj odluci. Ali kao što rekao, to ne znači ništa. A, ne znam baš. Mogli bi njemu tamo isprat mozak. Ma nema šanse, pa već su oni spavali skupa. Ma, Nismo spavali, odakle ti to? Šta? Zašto? Pa, neću spavat sa svećenikom. Bože, dragi, jesi ti normalna? Sad čovjek neće znaš šta propušta. Ja, da sam na tvojom mjestu, ja bi njega iščupala o tamo i der. Baš. Čujem! Ko je najjači u Lokvici? Antiša, bogati! Antiša, ajde si nas dolje, nećemo te skupljati ako padneš. Ovo ja čudim, razbit će se ko kruška. Ja sam ljudi prepijan. A da vas čujem! Ko je najobdareniji u Lokvici od kad je ono pandursko govno otcao za Zagreb? Ja! Ma, kada jedan? E, saš ga vidjeti. Antiša, nemoj, ladno je, Antiša! Ne! Ma, šta je ladno? Budeš se opet skino, veće skinut ću ti ja ljest. Jeeej, ne stiče se moj na zimi. Inako moram pišat. Dobro sam stražio. Krešo, pa neš valjda. Ma, vratit ćemo i šta ti je. Krešo, ja nemam više šta pit. Ajmo po novu bocu. Ajmo. Ajde. Ajmo. Ajmo. Ajde. Evo, jeste spremni za Neman? Gdje su svi bogati?